Ako imate neko pitanje, izvolite. Slavin Dimitrić, Euronews. Zanima da samo da li će sutra biti skupština grada ili ne? Ona je zakazana sutra u 10, ja ću se obratiti o 15 do 10 tamo ispred, pa ću vam dati sve informacije koje su neophodne. Ali zakazana je za 10 sati, da. Poštovanje, Antonio Ćorović, Kurir. Htio sam vas pitam, da li ste bili u kontaktu s nekim iz Mi glas iz naroda povodom formiranja nove gradske vlasti? Dobit ćete sutra sve informacije. Nemojte da se, sutra ćete u 15.10 dobiti one informacije koje mogu da vam dam do tog momenta. Malo još strpljenja. Hvala. Dobro, Vojin Radovanović, novinar Danasa. Recite mi, molim vas, šta je tačna argumentacija za vraćanje starog izgleda fontane? Ova fontana se ovde nalazi već u ovom izgledu već decenijima. Mnogi je smatruju od 84. Grada, od 84. Od 84. Svakako duže od one koja je ovde bila pre toga, od kraja 50. godina. Tačno. Recite mi, zato što dobar deo građana ovu fontanu zapravo smatra simbolom grada i to jeste jedna od kritika ovoj rekonstrukciji Trga Nikole Pašića. I recite mi druga stvar, ova dnevno politička, jeste li vi među naprednjacima koji vrše pritisak na predsjednika Republike Aleksandra Vučića da se formira nova gradska većina? Pa dobro, znate kako ja sam vam rekao, šta god uradite, uvek ćete naći neki argument i nekoga, eto, sad je postao pravi simbol grada, fontana koja je bila na trgu Marksa i Engelsa. Ja kad čujem Marksa i Engelsa, ja dobijem ospice, recimo, ja. Vama je očigledno mio i Marks i Engels, meni nije, na primjer. Tako da mene sve što ima, su ima bilo koju vrstu simbolike sa Marksom, Engelsom, Josipom Brozom, komunistima, bolševicima i svem onome što je karakterisalo taj period, koji vi ili neki, kao što ste rekli, Beograđani sa setom posmatraju, ja ga ne posmatram, ali nisam ja donao tu odluku. To su donele, evo, reći će Marko, arhitekti još pre nekoliko godina. Tako da, to što ja imam jednu vrstu averzije prema svemu, što ima veze sa komunizmom i bolševizmom, i ono što je upropastilo srpski narod od Drugog svjetskog rata, na ovamo, to je sad već moja lična stvar. A što se tiče tog rešenja, zašto su se odlučili za to iz 53. stvarno ne znam. To je radna grupa koja je radila, evo Marko, reci. Bio je konkurs. Konkurs je bio raspisan i na osnovu predloga, mislim da su članovi, imao sam tu zapisano, ko su bili članovi? Zorica Savičić i to su arhitekte. Zorica Savičić i Zoran Mitrović. Zorica Savičić i Zoran Mitrović, arhitekte su bili u toj konkursnoj komisiji, a oni su pobedili, eto. Mislim, kada sam ja došao ovde, došao sam već u situaciju u kojoj je već završeno sve i bilo je samo stvar da se obezbede sredstva, da se sprovedu ovi radovi. Naravno, srećan sam što smo to uspeli da uradimo, ali čitavu tu procedura je završena mnogo pre, evo sad ste čuli, pre više od 5 godina, eto. A kažem vam, ja sam baš srećan što simbol Beograda nije fontana koja se nalazila na trgu Marks i Engels. Eto. Izvolite. Drugo pitanje, da li sam ja, ja nisam među njima, ali sutra ću vam nešto više reći o tome. Svakako da će odluka biti doneta do tog trećega. Sutra ću vam reći neku informaciju više. Treći je zakonski datum, ali ako mene pitate, evo da vam kažem, ja nisam među onima koji vrši pritisak na predsednika. Izvolite. Dobar dan, Stjepan Marović, Novosti. Zanima me kada će biti završena autobuska stanica na Novom Beogradu i kada će biti premešten autobus iz Savskog Ranga. A i to je nešto što smo očekivali, će biti u januar. Nažalost, baš zbog ovog stanja u kojem se nalazimo, direkcija nije uspela da završi tu proceduru za ta jedan propratnu ulicu i ona je sad u toku. Radovi nisu stajali na autobuskoj stanici, ali smo očekivali da će saobraćaj biti prebačen ranije. U pitanju su dani, ajde da kažemo možda mesec, dva, nadam se. Treba bi da obiđem ovih dana pa da vidim kakva nam je situacija, ali postoji ta jedna saobraćajnica koja treba da se uradi, jer bez nje ne može da se pusti autobuska stanica i to je razlog sad ovog poslednje kašnje. Naravno, nismo srećni što smo zakasnili koji mesec, ali u odnosu na onih 6 godina, ako se sećate, gde je bilo potpuno zakočen čitav proces, ipak smo ga otkočili i došli do toga da je sad već evidentno jasno da
da će ona početi sa radom vrlo brzo. Tu sad pričamo o prebacivanju autobuskog saobraćaja, ne pričamo o konačnom završetku svega gde se treba da se pravi posebna zgrada i tako dalje, ali će biti sređena da može da primi sav saobraćaj i da će se autobuska stanica sadašnja, ova koja se nalazi dole, koja je Ređorđevoj dole, potpuno ugasiti. Očekujem brzo, ali evo, daću vam neku informaciju kada budem obišao i video kakva je situacija i do gde je stigla taj postupak koji treba direkcija, da direkcija, gradska građevinska direkcija grada da sprovede i da tu jednu ulicu koju smo se mi obavezali završi. Još jedno pitanje. Prethodnih dana pojavilo se informacije da bi linije 100 i 700 mogle da pređu u privatne ruke. Da li ste upućeni u to i imate neke informacije? Neke linije će prelaziti. Neke linije će prelaziti. Privatnici imaju već dosta linija. Mi pokušavamo da unapredimo javni prevoz u gradu. Znate, ističu ugovori sad nekim privatnicima desetogodišnji i mi želimo da ti privatnici u toj sledećoj turi imaju daleko veće obaveze nego što su imali ranije. Jer znate, mi kad kažemo kupujemo mi 200-300 autobusa, to kupuje grad Beograd za GSP. Ali privatnici u ovom momentu imaju preko 50% javnog prevoza grada. Podsjetit ću vas, privatnici su ušli u javni prevoz grada još 90. godine. E sada, šta briga nekog Beograđanina kad ulazi u autobus, da li je on privatni ili je od GSP, a njega zanima kvalitet. Mi smo procenili da ukoliko privatnici žele da nastave da rade sa nama, moraju da ulože mnogo više sredstava i mi ćemo ih usloviti da mora kupe nove autobuse. Jer zašto bi samo mi kupovali autobuse? Kupuju oni autobuse, onda građani to vide i osete, podižemo standard, o tome sam govorio da smo pre par meseci potpuno promenili tu kaznenu politiku i pravo da vam kažem, ukoliko budu bili spremni da investiraju sredstvo u nova vozila, a mi imamo sistem kažnjavanja, jer smo im naplatili kazni više u toku leta nego prethodnih 10 godina, onda to nama daleko više olakšava čitav sistem našeg javnog prevoza, jer mi imamo problem u GSP-u. Nama vozači sada moraju da rade 6 dana nedeljno. To je ono što je problem. Nije lako doći do dovoljnog broja vozača i to bi nas malo rasteretilo i grad Beograd bi zadržao dobar deo, naravno, linija, pre svega u centru, to je ne grad Beograd, ne GSP, a čitav javni prevoz bi naravno funkcionisao bolje, mi bi dobili od privatnika nove autobuse, koji će biti, kažem, uslovljeni, a sistem kontrole i sistem kažnjavanja i nadzora pojačavamo svakim danom. Tako da mislim da je to jedan dobar put u potpuni oporavak našeg javnog prevoza. Ja očekujem da ako budemo to sve uspeli sprovedemo kako planiramo, jer sad u ove godine ističu mnogi ti ugovori koji su potpisani pre 10 godina sa tim novim uslovima koji će im postaviti. Ja očekujem, mislim da sam to negde izjavio, da u roku 2 godine nemamo autobus stariji od 3 godine na našim ulicama, što je, verujte da to nema 3 grada u Evropi. Tako da je to sve u cilju toga. I gde god mi ne možemo, a neko od privatnika je spreman da investira, da uloži sredstva, da kupi autobuse i da poštuje naša nova pravila koja smo uveli, će biti dobrodošao. A zbog nedostatka vozača, da li se razmatra uvođenje stranih vozača kao neki? Pa kod nas za sad ne. Kod nas pričam za gradski saobraćaj. Za sad, ali su oni napeti. 6 puta, oni moraju 6 dana u nedelji da voze. Napeto je, nema. Mislimo da sa ovim rasterećenjem će oni prvo ljudi dobiti vikend normalno. A za sada ja barem ne znam za to. Sad nisam skoro razgovarao sa rukovodstvom gradskog saobraćaja, ali za sad nemam informacije. Mi nemamo do ovog momenta strane vozača. Ali znate, to vam je realnost. To vam je isto bilo, ako se sećate, mislim da je Vučić predno 7-8 godina, tako negde, 13. 14. ili 15. ne znam, govorio o tome da ćemo doći u situaciju da uvozimo radnike, građevince, pa niko nije verovao, rekao, pa preteruje sigurno malo. I šta se desilo posljednjih par godina? Ogroman broj radnika iz inostranstva danas radi na putevima, autoputevima, u firmama koje grade po Srbiji.
To je očigledno realnost i to je pokazatelj negde, je li? Da se podiže standard, a sada će ovi što im ne odgovaram na pitanja da iseku i da stave, kao kad sam rekao, nažalost, ukoliko ima toliki broj beskućnika, da je to pokazatelj da ulazimo u kategoriju metropola koji imaju takođe te probleme, onda oni iseku ono, nažalost, pa kaže, evo Šapice hvali kako imamo beskućnike. Tako da se spremam da gledam njihove izvešte u vestima. Ali mislim da su ih sad već svi prozreli. Sad već to postaje, pravam da vam kažem, jedna vrsta ismevanja, načina koji oni pakuju vesti. Spakovali su ove izveštaje Odira. Prema što ga Odir izbacio, oni su nam objasnili šta se desilo. Da ne moramo ni da ga čitamo. Pa su isto, kaže, ja na Happy-u, gde sam bio? Kažem, ako dozvolimo da ovo postane standard ponašanja, da posle svakih izbora idemo da lupamo grad, da uništamo institucije, da se bijemo i da nećemo ništa priznamo, pa šta to znači? Sutra ćemo mi to isto da radimo. I gde usta ulazimo? Ulazimo u građanski rat. Pa ne smemo da dozvolimo to. Oni seku ovo pre i seku ovo posle i kaže, Šapić je rekao, tu ćemo se nuliti. Ma ne trpću baš. Ali dobro, tako da očekujem da iz ovog ovde današnjeg govora, sad kad dođu, tamo su najhrabriji kad se zatvore ono svoju kancelariju, montažu, izmontiraju šta treba da izmontiraju, puste, idemo dalje. Zoran Matković, RTS. Imam jedno pitanje, u toku su radovi na rekonstrukciji trga, šta je sa Bezistanom, da li postoje plan? Niste čuli, možda ste kasnije stigli. Problem Bezistan nam je imovinske prirode, tako da krenuli smo to da se bavimo time. Pre dve godine mi je Marko rekao da je prebacio to iz komercijalne u javnu namenu, tako da taj prostor možemo da radimo, ali imamo problem, jednu trećinu tog prostora je vlasništvo firme koja je to, ne znam, kupila pre. Eto, firme koje su se nalaze u ovim zgradama. Tako da moramo da rešimo potpunu imovinu da bi mogli tamo da izvodimo neke radove. Evo, pre neki dan sam to s njim pričao i krenut ćemo u raspetljavanje te situacije, ali svakako da nam jeste ideja da se i Bezistan sredi. Ne možemo sve odjedno. Prosto, to je, taj problem je, to je razlog u stvari što se nije kretalo. Mada, ja neću da sad tražim opravdanja. Moglo je to i da se raspetljava i pre 5-6 godina. Nego eto. Ali nekako imam utisak da šta god kreneš da radiš, moraš više da objašnjaš, pa zašto sad tek? Pa dobro je ništa onda da ne radimo ni sad. Nekad nemam racionalno objašnjenje za to, a sad ste našli da radite. A sad pred izbore. A baš sad. A zašto sad, baš sad, kad nije do sad urađeno? A kad? Ja došao pre godinu i nešto dana ovde. A kad? I mnogo stvari koje bih želeo, verovatno nikad ni neću ni stići da uradim. Evo, kažu, raščistili smo reku. Evo ga, kažu. Oni iz Savske, zovu Savski Ikej, Savski nasip. Evo slikaju, kaže, vidite, borba se isplatila. Ja gledam, ne verujem. Krv sam propljuvao za ovih godinu dana. Buše me sa svih strana. Skloni smo ih 40. Svaki je napet, svaka je muka. Mediji, kako se šta desi ovi United grupa tamo brane, oni brane, ne znam ni šta brane tačno. A onda kad ga skloniš, evo, vidite. I tako vam je sve. I ako budem imao priliku da nastavim da vodim grad, ja od tih stvari odustati neću. A da li lako? Nije. I da li nekad i meni znači da te neko podržim? Znači. Ja sam čovjek od krvi i mesa. Ali to, kad se završi, onda, a što tek sad? A, eto, dok traje opstrukcija na sve strane, pre nego što počne, zašto nije počelo? Šta ću ovaj da tako treba? Zvolite. Mateja Beljan iz Telegrafa portala. Nadvezao bih se na kolegu u vezi sa javnim prevozom. Od juče je moguće pratiti vozila i preko Google aplikacije, dakle nije potrebno ti Beograd Plus aplikaciju. Malo čujemo neke nove vesti o prevozu. Mislim da nije od juče, da je trebalo i ranije to već da je bilo. Mislim da to već ima koji mesec. Tu smo dugo imali tu problema, jer
ovi iz Bus Plusa su nam bili zablokirali taj neki nalog koji nam je bio kod Google-a i onda nam je trebalo par mjeseci da idemo potpuno u novu proceduru, tako da koliko znam, traje to već neki period, ali dobro, ok, izvolite. Da, baš live kretanje vozila na to, mislim. Kretanje vozila uživo u realnom vremenu. Da, to. Da, dobro, to nije svakako okay. Poznato javnosti, ali znači, imamo nekoliko novih linija koje su uvedene 600, 607, 5, 84. Da li će biti još nekih vesti u tom smislu i šta je sa elektropod sistemima, odnosno kada možemo očekujemo nove tramvaje, eventualno trolejbuse, elektrobuseve? Što se tiče linija, ne znam na pamet, stvarno se time ne bavim i pretpostavljam da ljudi u javnom prevozu koji to o tome vode računa da valjda bi trebali da uzimaju obzir, iako da vam sad ne pričam da linije neke nisu menjale ne po 30-40 godina, mislim grad se potpuno promenio, dobili smo naselja koje nisu postojale, a neka su i zamrla. Tome mora posebna pažnja se posvetiti, ali znate kad je taj čitav sistem bio toliko truo da nisi znao dakle da kreneš. I mi smo sada za godinu dana, pa više niko ne spominje SMS, više niko ne spominje, nema karte, se kupi. Znači, sve se to zaboravilo, sve ono zašto su me najviše optuživali i rekli nesposoban si, ništa nećeš da uradiš, treba da ostane Kent Car, treba da ostane Bus Plus. Znači, razvalili smo sistem koji je 20 godina bio rak rana javnog prevoza u par mjeseci. Napad sa svih strana. Sa svih strana. Ne možemo sve odjedno. Razumite, što se tiče autobusa i tramvaja, i to nam je problem ovo stanje. Tri put smo spremali autobuse da raspišemo, hoćemo da uzmemo 300 autobusa mi kao GSP, ali želimo i da ih privatnike uslovimo da i oni uzmu par stotina autobusa, ovo što sam malo pre govorio, što me pitao vaš kolega. Neću samo da GSP kupa autobuse, moraju i privatnici da ulažu ako žele da rade u sistemu beogradskog javnog prevoza. Tramvaje takođe. Problem nam je, ovo stanje je problem. Stanje privremenog organa, možemo mi donesemo odluku, ali ona ne može da nam se spremi kvalitetno zato što nemamo veće koje treba to da odradi. Nemamo, mnoge stvari nemam. Tako da, eto, ne znam koliko će još da traje ovo stanje, ali Beograd je objektivno od septembra meseca u ovim okolnostima. Kad se bude sve raspetljalo, očekujemo stvarno. Negdje ideja bila prvo 50 tramvaja, vidjet ćemo da ćemo moći više ako nam vlada Republike pomogne za oko tog, da nam da samo garanciju za taj kredit. Mi imamo sredstvo, dakle ćemo mi da isplaćujemo. Mi smo kreditno dobri kao grad Beograd, možemo da plaćamo, samo nam treba ta garancija. Tako da jeste nam ideja, rekao sam da za par godina to oporavimo. Što se tiče trolejbusa također, iako je tu imamo objektivan problem, su duplo skuplji nego autobusi tih gabarita. Ali je pre par godina ta cela mreža, čini mi se, 10 miliona eura dato. Za rekonstrukciju, čini mi se. Pre 4-5 godina. Stvarno je greota da je ne iskoristim. A nego mene nešto boli srce kad mora dam duplo više para za nešto što... Ali platit ćemo, šta da radim? Samo da krene. Stvarno mislim da ako grad postane objektivno, normalno, operativan, da za 2-3 godine možemo da nemamo autobus preko 3 godine star na ulici i da imamo novih, pa posljednji tramvaji su kupljeni 2009. oni španski, 20. I to tramvaji koji ne mogu, znate, ti španski tramvaji ne mogu svugde voze po Beogradu. Što su prepravljani, pa ne može u krivinu i on danas mi smo uslovljeni da oni voze samo određeno. Da kupimo tramvaje, ima neka i opcija, neke reparacije, mislim, sva što tu ima, ali u ovim okolnostima je to, probat ćemo da raspišemo, čini mi se, za autobus ovih dana, ako budu, neće niko, čekaju svi, neće da pristaju ovi što finansiraju do ovom stanju, jer nemaš objektivno, grad je bez političkog legitimiteta, objektivno. I onda i banke koje finansiraju, fondovi, prosto neće da ulaze u nešto što nema ipak jedan normalan tok, jednu vrstu i političke garancije i svega što treba da se sprovede, tako da, ali verujte, guramo koliko možemo, mnoge stvari, pa pita me, pre neki dan sam bio u jednoj emisiji, vaša kolega kaže, zašto donosite te odluke na organ? Pa ništa, daj da ugasimo sve, daj da se ne nosi smeće, da ne radi rasveta, da nema tople vode, da prestane da radi grejanje, ništa nećemo donositi. Da ne bi Dobrica Veselinović i Vlada Obradović se bunili kako donosimo mnogo odluka. Ljudi na prošlom privremenom organu pitaju mene, na kraju sastanka, postoji snimak, pošto se snimaju ti sastanka,
a jel možemo mi da ove konsultacije za skupštinu, kaže, dobi, a bi mogli, mi smo tu, smo, pa smo. Što se konsultujemo za prvu skupštinu? Pa mi sa Nikolom smo mogli, nismo. Dobro, evo, dogovorite se. Ja gledam, posle tri dana namrštio se, izašao na televiziju. Što oni nazovu? E, nazovu na konsultacije. Ja gledam, ne verujem. Ljudi tražili konsultacije. Koje konsultacije? Niko Divić ih okrenuo. Ja mi šta da imamo na konsultacije? Ostavite nas na miru, kao, ljuti smo. Pa ću da ih pitam koji budem sreo na sledeći. Koga bre vi zafrkavate da ne upotrebim neki vulgarni izraz. I tako vam je sve. Što smo usvojili ovo? Pa daj ništa da ne usvojamo. To je sve da stoje. Od septembra, od oktobra meseca je ovo stanje. Ajde ništa da ne usvojamo. A onda će dođu i kaže, a što se ne prazni đubre? A što se ovo ne radi? Pa ti kažeš, pa ne možemo jer ne usvojamo odluke na privremenom organu. A oni kažu, ne, nego zato što ste nesposobni. I tako vam je sve, verujte. Zadovoljiti sve je nemoguće. Tako da mi se trudimo da Beograđani što manje osete stanje u kojem se nalazimo od oktobra meseca. Kto, ja mislim da sam ja podnio ostavku 1. oktobra. Oktobar, novembar, decembar, januar, februar, 5 meseci. Ulazi u mart, 6. meseci. Tako ne, nekako ne. Izvolite. Uroš Matović, agencija Beta. Vratio bi se novo odluku o prepuštanju linija privatnim prevoznicima. Da li se to odnosi, kao što su mediji preneli, na svih 40 linija tih poteza od 100 do 700? Ne znam, stvarno ne znam. Znam da su neke linije date, ne znam napamet. Stvarno ne bavim se bez ikakvog sada moje lažne skromnosti. Ja stvarno ne znam koje linije su date, koje nisu. Samo smo se, doneli smo tu odluku da gde god postoji mogućnost, a gde mi nemamo kapacitete da neke od linija damo. Koliko je tih linija, stvarno ne znam. Kapaciteti su praktično glavni razlog za donošenje te odluke. Ne samo kapaciteti, ako ste me pažljivo slušali, rekao sam, unapređenje javnog prevoza. Mi sada želimo da s privatnicima da im nametnemo potpuno drugi uslov. Želimo da, ako želite da taj isti privatnik da radi za grad Beograd, da bude u našem sistemu javnog prevoza, mora da uloži više sredstava. Već smo kaznenu politiku, kaznene mere promenili pre par meseci, kažnjavamo ih, kontrolišemo ih svako jutro, primetili ste se autobusi čistiji zato što izlazimo i kontrolišemo ih, da li ih čiste svako jutro. Unutra smo podigli taj nivo higijene, podigli smo sada sa duplim, u međuvremenu je stigao još jedan GPS sistem, kontrola tih linija, pošto svašta se tu radilo. Ne samo privatnici, da znate, radio je naš GSP isto, mislim. Tako da ideja jeste poboljšanje čitavog sistema i investiranje njihovo, a ne samo čekamo da grad kupi autobus. Pa i oni moraju da kupe autobuse. Zašto? Zašto su oni deo gradskog javnog prevoza. Sve su to razlozi. Ne postoji samo jedan. Pa između ostalog i ti vozači naši koji moraju da voze 6 dana da bi mogli da zadovoljimo potrebe. Pa kapaciteti naši u svakom pogledu i što se tiče mehaničara i što se tiče svega onoga što nosi GSP. Znači, vi da biste imali jedno dobro, po meni, javno preuzeđe gradsko, morate da budete svesni svojih kapaciteta. Ja mislim da GSP može da bude dobar, ali moramo da budemo svesni šta je ono što on može, šta ne može, a ovi drugi, ako dobijaju, moraju da ulože. Zašto? Pa zato što zarađuju. Ne može da zarađuješ, a da ne ulože. Ne brine vas, mislim, svoje vremena ste i vi pričali različite probleme sa tim privatnicima, kako su lažirali polaske, kilometraže i ostalo. Ne brine vas da će, na primjer, to isto raditi, posebno sada na tim prigradskim linijama koje su manje kontrolisane? Ja sad stvarno ne znam, ja razumijem da su vam napisali nešto, ali da li pratite ono što sam ja rekao? Pa pre minuti 46 sekundi sam pričao o tom. I rekao sam, mi smo umeđu vremenu promenili kaznenu politiku. Promenili smo uslove koji su bili do sada u kojima ste mogli to da radite. Menjamo standard da ako hoćete da radite za grad Beograd, morate da uložite, kupite nove autobuse. Ako sad sve to uzmete u obzir, onda pretpostavljam da to pitanje koje ste trebali da pročitate, ne znajući prethodno moj odgovor, sad čujete zbog čega me to ne brine. Samo želim da pitanje je bilo... Pa jeste, upravo to je... Ne verujemo im, ništa im ne verujemo. Eto, opet kao da me ne slušate. E, sam li ja rekao da ćemo mi njima da verujemo ili sam rekao da ih kažnjavamo?
E sam rekao da su im naplatili više kazni u toku leta nego prethodnih 10 godina, ste me čuli to? Dobro, jesam im... su osnovi da se povećava njihov posao, ako ih toliko kažnjavate, zašto im dajete toliko posla? Pa zato što njih možemo da kažnjavamo, ove naše ne možemo im ništa. Ovim naše možda plačemo se. Kako da kažem sam, kaznim sam sebe? E, recite mi, kako? Grad Beograd da kazni sam sebe. A ovoga mogu ozbiljno da kaznim. Grad Beograd ima svoj kapacitet koliko može da investira u broj autobusa. A ovdje će i onda investira. Pa nećemo da imamo 300 novih autobusa, nego 700 novih autobusa. Mislim, ako želite da me čujete, ako ne želite, vi sad napišite tekst kakav vi hoćete. Ali onaj koji je hteo da me čuje, taj me čuo. Ali već vidim kakav će da bude. Ajde, izvolite. Ana Zuldahari, Televizija Nova. Rekli ste da kao privremeni organ ne možete da nabavljate tramvaje, autobuse. Kako je onda ugovoran ovaj posao vredan 580 miliona dinara i da li imate većinu u Beogradu, drugo pitanje? Vama izgleda kolege ne prenose Ja za Novo S više ne dajem izjavu. Diskriminacija. Ne prema meni, nego prema gledaocima koji su također građani Beograda. Sa lažovima više neću da imam posla. Rekao sam to N1. Od sada možete da lažete u svoje ime, u moje više nećete. Tako da. Trošio sam godinu i pol dana da objasnim šta ste sve lagali. Kako zinete, tako lažete. Znači, nemate odgovor na pitanje? Kako nemam, uplašio sam se. Ana Zuldahari sa N1 i nemam odgovor na pitanje. Evo imate priliku, Nova S. Imate priliku sad, evo ponovit ću sad da možete lepo da isečete. Uplašio sam se pitanja Ana Zuldahari sa Nova S i zato ne mogu na njega da odgovorim. Eto, malo ja da vam pomognem, da se ne mučite kad dođete u montažu. Izvolite. Hvala.